Bilo je to letnje doba, negde oko 1, pola 2 posle ponoći, sitna kišica je rominjala, ja sam se vraćao kući iz izlaska. Čim sam ušao u kuću, otišao sam pravo u spavaću sobu. Legao sam u krevet od umora i s obzirom da je bilo leto, prozor je bio otvoren. I nakon što sam zaspao, neki šum me je probudio. Kada sam otvorio oči, ugledao sam kako u mojoj sobi stoji neka žena sva u crnom i gleda pravo u mene. Sa njim glasom sam ju pitao, šta radiš ti ovde? Ali ona mi je sasvim grubo odgovorila, sada ćeš videti. Skočila je na mene i počela da me davi. S obzirom da je sedela na meni, osjetio sam jak pritisak na grudima i tada sam se setio priče koju mi je deda ispričao kada sam bio mali. Ako se nađeš u situaciji da te veštica davi, samo baci jastuk na kome spavaš i ona će nestati. Nakon izvesnog vremena zaboravio sam na taj nemili događaj. Kada sam putovao u autobusu, sam video ženu koja je bila ista kao žena koja se tada nalazila u mojoj sobi i zapitao sam je, izvinite, koliko je sati, kako bi joj prepoznao glas, ali nije ništa rekla. Odmah je stišla na sledećoj stanici. Da li je ovo slučajnost ili ne, zaključite sami. Od tada mi se nikada nije dešavalo ništa slično.